Dobroveče, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Između dve vatre. Nakon Milene Kačevende, u našu emisiju smo doveli još jednu Aninu drugaricu s kojom je ona pričala pred ulazak u zadrugu. I više mi je stvarno preko glave i Ane i zadruge. Ivka nam je večeras otkrila i da je ona ta kojoj je Ana pokucala na vrata kada je bila najpotrebnija. Očigledno nije imao ko da je sluša, pa sam se ja tu negde našla i kao psiholog, kao što sam već rekla. To si rekao, da. Jeste. I ona je par puta i prespavala kod mene, to je negde bilo i utočište, napušuškano i sigurno. Ana zna da ume onako da bude dosta naporna kada je, kada je ona u pitanju. Da li je ona ikada napomenula da je Zvezdan zlostavlja kao što iznosi na televiziji? I ona sve vreme govori da se njega plaši. Čekaj, ja se sada plašim vašeg kamermana, zašto mu prilazim? Ako se plašim psa koji će da me ujede, zašto mu prilazim? Znači, došla si na mesto zločina i plašiš se. Opet vam ponavljam vas da ste jako mudri. Ako vi ne vidite hemiju između Ane i Zvezdana, pa vi onda brinite što ne vidite. Ti si malo pre rekla i to mi je nekako zaparalo uši, pa da objasnimo samo našim gledalcima. U kom smislu je Ana oskrnavila žrtve nasilja? Oskrnavila je tako što žrtve nasilja, kada ima i toga da ne može da ode, ali stisnu petlju i odu. Da li kod rođaka, mame, tate, sigurna kuća, kako god. Znači, ona negde stvarno prave žrtve nasilja, pa ne možeš ti s njim da se cmokiš na blica da kažeš da te Lemo i zivao. Zveki? Kakav Zveki? Zoveš ga Zvezdan Slavnić? Ili ne pričaš sa njim? Ako je to tako? Anina drugarica nam je večeras otkrila i ekskluzivne detalje ugovora Ćučićeve pred ulazak u zadrugu. Ima cigarete, da ima obroke, da ima sa decom razgovor i to vezano za obezbeđenje i razgovor sa psihijatrom, ali ne vide gde je otišao ni na jedan razgovor. Ona to ima u ugovoru, bar mi je tako rekla, da je on kao, eto sad, opasan po okolinu, u pojmu. Dobro. I ona je zahtevala da to stoji u ugovoru. I rekla da je potpisala do kraja. Do kraja? Jeste. Meni je rekla da je potpisala do kraja i ja nisam znala da ona slagala decu i ja sam to sačula kad su oni pričali tamo. Čak me negdje i uposlila da ja komuniciram sa njenom ćerkom da ispeglam to, taj njen ulazak. Međutim, ja nisam htjela ni da čujem, prosto to nije moja stvar uopšte. Ivka, Alina drugarica, koja je inače i poznati numerolog, večeras u emisiji nam je otkrila i ko pobeđuje. Joj, sad znam da će da mi mrze svi, ali meni je Ivan tip-top igrač. On lično ne može da pobedi za tri života. Taj aspekt gde Anđela može da ostane u drugom stanju u maju, da može. Anina drugarica Ivka večeras nam je otkrila da je mnogo ljuta na Anu, pa je otkrila i da li su Anu svi napustili. Da li, evo, Zvezdan je izneo da su njoj, da ona nema više prijatelja, da su joj svi okrenuli leđa, da joj se deca najavljaju. Da li ti smatraš da su Ani svi okrenuli leđa? Znam samo da mi je rekla da je ona, da je njena ćerka bila apsolutno protiv toga, jer zna da je Ana isto tako malo, pa ne agresivna, nego ne može da odćuti što se i vidi. Ona je prvo Zvezdana postavila javno, to znate, zbog Aleksandra. Pa onda imala napad fanova i svega, i pretnje porodici, deci i tako dalje, pa onda ona povukla sve to i rekla da ga zapravo ne ostavlja zato što je ljubomorna ili kako već, nego ga ostavlja zato što ima napad od fanova, pretnje i tako dalje, i onda je morala da zaštiti sebi i porodici. Kako je moguće onda, ako je bila trn u oku Aleksandra, ona je ušla i podržala Aleksandru? Ja si rekla, lepa si ko lutka i neće ti. Ti ulaziš pa kažeš Aleksandri, jao kako si lepa, neće Zvezdan smeti da te dira. Dovela je negde moj, kako bih rekla, privatni život, ajde da kažem, u problem, gde moj partner mene pitao o čemu se radi. I ispratila sam taj razgovor i negde rekla je, o, fali mi Ivka, ali ne zna da Ivka čeka na ozbiljan aprkat, ne bukvalno. Ne bukvalno, ali je čekaš. Zna da sam ja jedna lavica koja je vrlo pravična, ali i stroga. Ostanite uz nas.